pohledám. Jsi mi ty dal, no? Já? Epo. No, no, ale tam je ty. Já. Samo što šteta što ne možemo da imamo vatromet u glavnoj. Gde? Iza nas. Aj ti, snime, može? Aj kako, samo drži. Pa, samo držiš. I upereš tamo gde se puca. A što ja jevo? Ajde malo timo. Ajde tamo. A ne... Samo gore, samo drži gore. Hoće da snima. Ja snima? Pa snima. Yeah.
ovaj jedan, desktop, ovamo, daj. To ne voli se neću popeti. A nemoj tu blizu, jel? Čekaj, daj ovo. Sad spojim. Pomeli se ovo. Ovaj Danče baca pored nas. Evo. Gde si je Radovan? Rokanje je počelo. Ja vidim ovo malo. Nemoj bre je. Drži. Nema. A daj! Fuck! Gdje se ovo uvijek? Još met do Vekvada, još te si gdje rekao u cilom. Ja, Vekvada. Ja, cvet, još te, vidi se gleda iz vošt. Fuck! Ako neko roka. Da jedno. Thank you.
Ne, meni jedno. Dobre. Wow. Ju. Baci, nemoj tu. Pa ne čuju ovdje. Ništa se ne čuje. Baci, ima malo. Awesome, no!
Te tamo. A? Vid ladno jebote se zajebava avion. Se vrte tu krug. O, vidio ovog jebote. Uj, uj, uj. Dobro za adrenalin. Evo vidi ovo, ono, ono tamo. Ej, vidi ono, da. Ima i ove sve.
6 džaka. Vidio mi Kenzo što se dovukli tamo na kutu. Ju, koliko ima je.